Evo, ako ja ću samo da vas u ime moje suprige, Nene i Diljane, koja je vlasnik brenda Buna, da vas sve pozdravim, da se zahvalim što ste došli. I malo samo da objasnim razlog ovog okupljanja danas, a to je da Lady B kompanija je za našu sreću, a i mislim da imamo brend koji možemo da se ponosimo, za vrlo kratko vreme postao lider u prodaji čarapa. I shvativši u kom pravcu idemo i koliko imamo upita, tražili smo neke partnere s kojim bi mogli da radi, da smo shvatili da naša prodajna mesta trenutno su suviše mala u odnosu na veliku potražnju. Gledajući naš brend i našu viziju, shvatili smo da je Luna kompanija koja ima 30 godina iskustva na našem tržištu, a mi imamo samo 3 meseca. Tako da, u tom pogledu, na prvom sastanku, kad smo imali Miljana i ja, mislim da ta neka zajednička energija i ona vizija koju imamo mi i oni su pravi pokazatelj da ćemo napraviti sigurno uspeh. Pogotovo što Luna ima i svoja prodajna mesta širom Srbije, tako da od danas i već dva dana, znači, naše čarape možete da kupite u njihovim prodavnicama. Ovom prilikom želim da se zahvalim Miljani na podršci, jer ovo je već velika podrška i nadam se da brand Lady B će biti samo još jedna oskočena daska da Luna bude još bolja i još veća kompanija. Hvala. Ja sad prepuštam devojke. Pa evo ja da kažem naravno par reći, da kažem da se slučajno ne ponovim nešto što je zaista Buba rekao. Kao što rekao, eto, nama trebaju strateški posto partneri, osobe koje su veoma uspešne jednostavno u svom poslu. Ono što je moja jako velika želja, to je da uglavnom sarađujemo sa damama i onima koji se bave lepotom žene. Drago mi je što sa Miljanom koja ima toliko, gospođom Miljanom koja ima toliko već svog profesionalnog i radnog iskustva, da sarađujemo sa kompanijom Luna. Nadam se da će naša saradnja biti zaista veoma uspešna i da će sve naše dame koje postavljaju pitanja preko našeg sajta www.ladyb.com, evo imate još jednu informaciju gde mogu da nabave svoje omiljene lokalne čarape. Ne bih Miljana rekla da naravno nije do sada imala puno iskustva sa medijima, tako da ako želite naravno nešto da pitate ili slobodno izvolite, ja ću da joj pomognem. Svim našim kupcima, svim damama, svim onima koji budu gledali, želim naravno srećne novogodišnje praznike i nadam se da će svaki muškarac da obraduje svoju damu za novogodišnje praznike sa nekim parom Lady B čarapa. Lady B, Flohop čarape, znači be happy, be sexy, be professional, and be whatever you want in your life. To je Lady B. A Beno, šta je sa muškim nogama? Nemamo ni nije loše noge, ove će biti i muška neka. Pa, ja moram da priznam da sam se ja, šaleći sa mojim stilistima i sa mojim prijateljima, da su mnogi oblačili. Videli ste oci dani kako je obukao, mi se nadala da imam tako lepe i seksi noge. Duše, pali
bila mu jedna ovako ozbiljna depilacija, ali mi ćemo širiti, sigurno širit ćemo naš izbor. Ipak smo mi jedna mlada kompanija, tek smo počeli pre 3 meseca i ja ću napraviti jedno onako malo obećanje da ćemo ipak morati nešto da napravimo i za vas muškarce. Ali dozvolite nam da se prvo raširimo sa onim što je potrebno prvo ženama, da zadovoljimo njihove ukuse i njihove potrebe, pa ćemo, ja već imam ideje šta bi trebalo za vas, ali o tom potom. Kažu muškarac bez dlake nije muškarac, da li je to istina? Pa ja mislim da nije istina. Obrijan i neobrijan isto je. A da pogledajte vremena to što nekako današnje, vraćamo jedno istraživanje gde smo rekli kako današnje devojke ne žele da liče na svoje majke. U smislu, drugačije su vas pitamali u odnosu na današnje vreme i ostalo. Šta mislite o svemu tome? Pa vidite, naši roditelji su odrasli gde su se dotakli Drugog svjetskog rata i da je to sigurno ostavilo traume na njih. Živjeli su isto tako i ovaj raspad naše velike zemlje Jugoslavije i sigurno da oni imaju apsolutno jedno drugačiji stav, jedno drugačije razmišljanje. Zašto? Zato što su mi živjeli u jednoj zemlji, u jednoj komunističkoj Jugoslaviji, gde ste na televiziji mogli da vidite samo jako, jako uspešne ljude u medijima. Znači, da li su to pisani, da li su to štampani mediji, da li je to olimpijada, da li su to bili festivali. Znači, mogli ste da vidite samo ljude koji su mogli da vam budu primer za nešto u vašem životu, da se ugledate na nekoga. I sigurno je da u današnje vreme, kada imamo internet i kada su mala deca, prosto mogu da vide na tom internetu i što treba i što ne treba. Velika je odgovornost, znači roditelja, nas, da ih uputimo šta je moralno i etički ispravno, šta je dobro, a šta je sigurno da na to mnogo utiče, naravno, vaspitanje, jedna prosvećenost u stvari roditelja, a mi živimo u vremenu danas kada i majke i očevi jednostavno moraju da rade, zato što su se pomerili parametri ekonomski, više ne može se živi od jedne plate, mora da rade oba roditelja i sigurno da deca koja već sa 2 ili 3 godine imaju mobilni telefon i internet, sigurno imaju drugu percepciju života nego kao mi koji smo dobili telefon fiksni u 15. godine. Pa smo se radovali telefonu fiksno, pa smo se radovali usisivaču, pa smo se radovali mašini za pranje veša, pa smo dobili onda televizor 60. godine koji ima samo prvi i drugi program i danas imate kabelske televizije, imate mobilne telefone. Znači, ovaj tehnološki napredak, koliko je dobar, ne možemo ga zaustaviti, ali treba pomoći deci da im se napravi selekcija šta je moralno, etički dobro, ispravno, a šta naravno nije. I to je odluka, to je obaveza svakog roditelja koji ima decu, porodicu, familiju da se nauči. To je vaspitanje koje ste iz kuće. To je to. I razlika je velika, sigurno. Jer, kažem vam, mi smo odrasli, dobijete jednu čizme za, pa ih onda produžite za sledeću godinu. Danas mislim da svaki treći bar čovek ima 5 čizama, patika, mobilnih telefona, ne znam, da će se živjeti. Danas imamo sve. Previše su ljudi na Instagramu, na TikToku, na društvenim mrežama, na Facebooku, ali mislim da su ljudi ipak na neki način otuđeni, usamljeni. Znači da je ono vreme bilo bolje, lepše? Ja mislim da za mene je bilo lepše vreme. Ja sam odrasla u jednoj zemlji u kojoj je
je se znalo šta je ispravno, šta je neispravno, nahranjena je na Google-u, nahranjena sam upoznanjem i postavljeni su mi ciljevi, sasvim normalni i logični. A vi danas kada gledate medije i ono što deca ne trebaju da gledaju, naravno, medijima, normalno da roditelji koji ustaju u 7 sati i odlaze na posao, koliko oni imaju vremena da budu posvećeni edukaciji svoje dece. Ali šta je to uslov? Moderne majke koje svojim čarkom već sa 18 godina daju da uvede silikone. I da vi imate sve deskim čarkom, da biste to. Da ste biste to. Pa vidite, jako teško pitanje, zato što ja zaista ne bih volila da uvredim bilo koga. Ja znam kada sam ja odlučila da radim ovaj posao, da sam skinula 16-17 kilograma, da su mediji pisali da sam vadila rebra, da ja sam u stvari prestala da jedem. Edukovala sam se oko hrane, edukovala sam se oko fizičkih aktivnosti, počela sam da vodim jedan zaista zdrav život jer sam bila usmerena ka nečemu. Ja ne bih da osuđujem nikoga, svako od nas ima pravo da ide putem kojim se ređe ide, a svi imaju vremena za kajanje. Mislim da je najveći ulog ipak znanje i pamet. Lepota je nešto što je lepo i kada je čovek lep i sve to, ali ako je pametan i sposoban, onda to ima jednu krajnju vrednost do kraja vašeg života, a lepota je nešto što traje i onda samo jednog dana iščezne i od toga ne možete da živite sa 40-50 godina. I karizma. Da, pa i karizma, znanje, sposobnost. Na tome treba da radi i svaka žena i svaka muškarac. Ne, više je nebitno da li ste muško ili žensko. Morate da vodite računa o tome da imate svoju profesiju, da imate svoj stav, da ste edukovani, da imate vokabular, da ste pismeni, jel' tako, da ne možete da govorite s kim sam bio, bio sam s nikim, ako ste završili bar osnovnu školu, tako. Ja to sam učio u osnovnoj školi, da se ne kaže s nikim, nego ni sa kim, jel' tako, da. Dobro, malo pre ste... Dobar dan. Dobar dan. Temu su čarape i sad kada se to pokrenulo, mnoge vaše koleginici su na svojim društvenim mrežama pravile i duhovite objave i evo nedavno je jedna kolačica rekla da je u nedostatku cjedljera, dobro su je došle čarape, stavila je 3 kg pomoranđa u njih i izdržale se. A vidite, ovo su čarape koje su, ako ja mogu tako da kažem, čarape koje su zahvaljujući nanočesticama zlata i hijaluronskom kiselinom, da su nežne, a da su ujedno i snažne. Šta bih rekla? Ja mislim da je to jednostavno personifikacija ne samo moje ličnosti, nego personifikacija svih žena. Žene su nežne onda kada treba, a jake i snažne i izdržljive onda kada je to svima nama potrebno. Tako da imamo eto i čarape koje su upravo istog tog karaktera kao što smo sve mi žene. A ti snimci, kako ste i podelili neke od njih, koliko vam to znači što vas eto i kolege, to jest koleginice kojima to znači podržavaju? Pa u svakom slučaju da ono što je bio problem, recimo, moj najveći tokom čitave karijere bili su čarape, zato što se cepaju na nokte, cepaju se na prstenje, cepaju se na cipele, na... padove. Na padove, u svakom slučaju da... Ima dodati par čarape kada krenem na bilo koju plaću. Tako je, ja sam uvek nosila rezervne čarape, tako da ako uzmete čarape i odlučite čarape od 70 dena, da ćete sigurno moći da obučete tanke i da prošetate kroz Knez Mihajlovo onako u dobrom nekom miniću, jer znam da ja te čarape nosim već godinu dana, da nemam vene ni kapilare, niti mi otiču noge i zato moja nogana izgleda zaista savršena. Međutim, moram opet naglasiti,
čarape nisu pancir košulje. Treba se prema njima obhoditi ipak nežno, oblačiti ih pravilno, jer danas možete da pokidate i papučnu košulju, možete iskidati i sako ili tako, ako budete previše ljudi sa njim. Jeste šapnuli da bi mraza na dogodišnju želju da ste danas u Jesam, ali neću da vam kažem. gde su kočije ostale? E, kočije su ostale dole negde, pa ćemo u garažu u stvari, da kažem, kočije su ostale. Breno, da li si zadovoljna poslom? Kako ide probrača? Kako je to? Pa vidite ovako, ono što je sigurno da smo mi napravili brend i nešto što je veoma dobro i veoma kvalitetno, ne samo kod nas, nego zaista u čitavom svetu. I da ćemo napraviti jedan ovakav, budu zaista se nisam nadala u prvih 3 meseca, jer je ovo oktobar, novembar i sada decembar. Ali moram da kažem da smo veoma ambiciozni i da planiramo, naravno, da se raširimo na sve bivše republike ex-Jugoslavije. Planiramo, naravno, Bugarsku, planiramo kompletno istočno tržište. Tako da, ja mislim da, što se mene lično tiče, da smo mi pošli u prvi razlog, što se tiče čitave ove priče, i da je ovo jedan biznis koga zaista očekujem da će imati jedan veoma ozbiljan i ozbiljan proces. U tom smislu je jako značajno što kada neko u prvom razredu sarađuje sa jednim drugim galerijama, to je galerija na početku. Zato da meni je izuzetno drago što ste vi danas i ovde. Mi dobrodošli i mi dobrodošli. Da zvaničite i veliko Hvala puno. Hvala vam svima. Hvala. Srećna vam nova godina. Srećna vam nova godina.